Da, Nemanja Matić je spreman da pogine za Srbiju, kao što je njegova otadžbina sa istim entuzijazmom spremna da ga ponovo izda. I uradit će ona to. Nemaj nikakvu sumnju, moj Nemanja. Kada smo mislili da od dna nema dalje, stigla nam je izjava zamenika kapitena fudbalske reprezentacije Nemanje Matića objavljena na Instagramu. Još uvek se nagađa šta je ili ti ko Matića naterao na tako nešto, a nije isključeno da nikada nećemo ni saznati. Jer u Fudbalskom savezu Srbije su majstori da prljave stvari zatrpaju pod tepih, pa tako nikada, na primjer, nismo saznali zašto je oduzeta kapitenska traka Banetu Ivanoviću. Na ovu Matićevu objavu sa Terazije 11 stigla je samo štura informacija da ovakve izjave ne idu u prilog nacionalnom timu. Pogotovo što Orlovi sutra igraju utakmicu sa Crnom Gorom u Podgorici. Ma nije nego. Uostalom, možda i bolje ne dirati taj fudbalski Aladinov tepih, jer ako bi se kojim slučajem odlepio od zemlje i poleteo, ko zna kakav tsunami bljuvotina bi nas u trenutku oduvao. Naravno, bez upozorenja, jer Srbija nema ni gol tehnologiju, a kamoli onu koja upozorava na fudbalske nepogode. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnju kafu. Ovog jutra razgovaramo sa bardom fudbalske struke Milanom Živadinovićem. Gospodine Živadinoviću, dobro jutro ili dobar dan i vama. Dobro jutro i da budemo proevropski nastroj. Good morning. Good morning, dobro. Evo, moram da vas pitam za komentar na ovu Matićevu izjavu. Pa znate šta, moje iskustvo sa tim reprezentativnim selekcijama. Prvo da vam kažem, i meni su ga zavukli 2000. godine, kad sam omogućio da idu u Holandiju na prvenstvo Evrope, to su isto sad sa Muslinom uradili. Gde je poenta cela? Saradnja sa kvazi menadžerima, procenat od prodaje igrača i dovođenje na moje mesto neadekvatnih, ne autoritativnih ličnosti s kojima oni mogu da manipulišu. Šta se sad iz ove izjave Matića? Gledajte, tu da ima autoriteta. Neko bi ga pozvao i rekao, dečko bre, o čemu se radi bre? Ja se sećam, taj isti Matić kad je igrao, ja sam u to vreme radio u Kini, igrao je neku selektivnu utakmicu za reprezentaciju Beograda, dve ekipe, i zapazio sam njega, rekao sam, ovaj mali levak je vrlo interesantan. Znate, i fudbaleri su neka čudni. Dok ne stignu do dobrog konta, puno glave i velikog prezimena, oni se ponašaju onako kako treba da se ponašaju. Međutim, da li ga je neko nagovorio, da li mu je neko podmetnuo, ili gledajte sad ovaj... Nema demantija da on to nije izjavio, dakle... On to de facto jeste izjavio, okačio je na Facebook. E sad, i Manchester United se tu negde umešao pa je rekao da je Matić koji je trebalo da bude povređen i da zato nije u ekipi. On je, iz Manchestera stiže izjava da je on otišao na pripreme i da se vratio. Pa verovatno mi je došla do njega ta informacija. Ja ću vam reći iskreno, govorim u svoje ime. Ja recimo nemam pojma sa tim izjavama, na tim portalima i na svemu tome. Danas mogu da vam podmetnu šta hoćete. Da ste rekli ovo, ono, ono. Meni su podmetnuli posle osvajanja, ja sam bio na jednom svetskom prvenstvu u Moskvi. To se zove art svetsko prvenstvo. Glumci, bivši fudbaleri, mi smo osvojili bronzanu medalju. Od ljubomore su mi podmetnuli da ja poznajem neke kvazi ličnosti iz ovih reality programa kojima je trebala udarna vest da nešto, a da ja ljude ni ne poznajem. Ali ovo ja mislim ovo da će moći da bude podmetno. Ali nije demantovano. Verovatno pa bi do nije... sada bilo demantovano. Pa, e sad, očigledno su poremećeni ti neki odnosi u reprezentaciji. Apsolutno. Šta se tu dešava u i oko reprezentacije, to mi možemo samo da nagađamo, mislim, s obzirom na to da iz FSS nema nikakvih obaveštenja. Pa gledajte, ja ne znam ko je glavni sad tamo. Predsednik sigurno nema vremena da vodi računa šta ko od igrača izjavljuje. Generalni sekretar, ne znam, moraju da imaju ataše za štampu, koji svaki dan čita šta ko od reprezentativaca kaže. Ova izjava Matića je samo
Još jedan dokaz da će nam sutra u Crnoj Gori biti mnogo teško. Ajde, popričat ćemo o toj utakmici, ali hoću da vas pitam baš što se tiče tog, ajde, ja da ga nazovem, realitija u okviru Fudbalskog saveza. Jer zaista ne znam kako bih drugačije okarakterisao to kada iz Fudbalskog saveza stižu jedne informacije, kada selektor kaže druge informacije, dakle selektor govori da su neki menadžeri, da ne spominjem imena, učestvovali oko puča reprezentacije, onda iz Fudbalskog saveza Srbije to demantuju, onda ponovo selektor i pomoćnik se oglašavaju i kažu, ma ne, to je istina. Dakle, evo ja da vam kažem, kao primer, kome su istu žvaku podmetuli 2000. godine, omogućio put u Holandiji, menadžeri, kvazi menadžeri, Albanci, su podmetnuli i ja sam otišao u Grčku da obiđem i da održim nekoliko predavanja i seminara, mene su smenili. Gledajte, menadžeri, kad su primitivna društva u pitanju, kad se ne zna ni ko pije, ni ko plaća, igraju vrlo važnu ulogu. Zašto? Jer oni manipulišu velikom svotom novca. Druga stvar, cene fudbalera su prema njihovim kriterijuma. A ko dobija procente od... Pa dobijaju svi da budu zadovoljni. Gledajte, to je nekad bila grupa, pa horda. Ja to sad zovem kartelom. Ko ima kartel? Mafijaši. I sad tu ako si hrabar, ili gubiš glavu, ili te teraju napolje. Ja sam u to vreme imao podršku nekih žestokih. Ljudi nisu smeli da priđu. A kamo li da mi upute ružnu reč? Još uvijek se ne zna, kad smo već eto spomenuli, ta neka prošla vremena, ko je i zbog čega ubio Branka Bulatovića? Pa ne znam. Ja ne znam, gledajte... Ja njega izuzetno cenim i poštujem, reći vam iskreno. On je moju sestru oženio od tetke i on je moj zet. I on je bio vredan, radan, kako, šta, gde. Ne znam, nisam u tim miljejima, nisam u tim vodama. Ali je Branko bio jedan veliki organizator i nosio je savez. Nemoj da zaboravite, nije samo Branko Bulatović, Miljan Miljanić. Pa sramota treba da nas bude šta je taj Miljan dao za ovaj naš fudbal, da nijedan turnir, bar petlića, nije napravljen u spomen Miljana Miljanića. Toliko je igrača odgajio. Evo, ja nisam znao taj podatak. Znači, zaista nema ni jednog turnira koji bi bio sećanje na Miljana Miljanića. Pa mi smo zaboravili, i da vam kažem, jednog Branka Stankovića, i jednog Vladimira Bearu, i Branka Zebeca, i Velibora Vasovića. To su generacije bile pravih fudbalera i ličnosti. Nemoj da zaboravite da su oni bili fakultetski obrazovani. Nisu to bili uličari, pa završa ovu srednju Nikogovićku školu, pa dobije neke pare, oženi neku starletu i u 50 godina se razvedu i ona im pokupi sve. I gde si bio, šta si radio, umireš ko pas. Prema tome znali se parametri, škola, obavezno fudbaler je morao da ide ili u školu ili da daje ispite na fakultetu. Ja mislim sad kad prođu pored fakulteta da krov zadrhti i cigla padne im na glavu. Ja vas pitam, šta je bilo obrazloženje, i to ste spomenuli kada su vas oterali sa mesta selektora? Nikakav papir nisam dobio i nisam hteo da idem da tražim pravdu preko novina. Jednostavno, oterali su me bez obrazloženja, napravili su trojnu komisiju koja je krahirala u Holandiji, ispala u pretakmičenju. Ja sam imao sreću, nemojte da zaboravite, da sam jedan od retkih selektora koji je radio za 100 maraka. Ne sad ja da plačem. Gledajte, novac je pomoćno sredstvo, ali mi je zbog porodice i zbog svega vrlo bitno kao sastavni deo jednog standarda koje morate da omogućite deci. Ja to nisam imao. Šta je 100 maraka? Od prvog do sedmog. Posle toga nema ništa.
Vi znate kakav sam ja, šmeker, stalno obučen, i oni kažu, ali ovaj živa po mamu mu njegovu, taj ne zna šta će sa lovom. Što niste imali menadžera, da ste imali menadžera? Ma koji menadžer, sve prevaranti, toliko lažu. A gde će mene da lažu, ja sam Lionac, da vam kažem. Ajde da sam rođen na Dedinju, pa tamo su bila deca ovih vrhunskih foliranata. Mi smo bili radnički kraj, igrali fudbal, mnogo dobrih fudbalera je poteklo iz tog kraja. Tako da vam kažem, i ne samo što su me oterali, nego su mi zatvarili prostor narednih 10 godina. Da bilo gde da je neko, evo sad ću vam reći, ja sam 2001. bio na svetskom prvenstvu u Brazilu. I na tom turniru moj tim je bio prvak Azije, ali bio i Real Madrid. I gospodin Sanks, predsjednik Reale, bilo u to vreme Perica Ognjenović, pa je bilo mnogo igrača iz mlade reprezentacije. Oni su izrazili želju da ja dođem da im budem trener. Pa da li vi znate koliko je pisma odavde kretalo i vazdušnom i pešačkom linijom? Ne uzimajte njega, on je ovakav, onakav. Ja sam se vratio i nastavio svoj posao. Znači, ovdje će ti sve oprostiti, izuzev uspeha. Čak i ako si viši, ili recimo ko ti, što bi ja bio ljubomor što si ti lepši, mlađi i šarmantniji od mene? Pa tvoja generacija ima prednost. Ovo danas, ova seljobr linija, što je došla? Pa oni dok izaću iz gornjeg Žitišta, donjeg Mudojevca, ti kažem, to vekovi prolaze. Dobro, ajmo da, da prokomentarišemo malo. Rekli smo, reprezentacije očekuju dve utakmice. Jedna je protiv Crne Gore, druga protiv Rumunije. Sutra Podgorica. Šta možemo da očekujemo u Podgorici? Pa ja posmatram te dve utakmice sa dva aspekta. Prvi aspekt je atmosfera. Prvo da vam kažem, ja sam 4 godine radio u Crnoj Gori. 2 godine. I bili proglašeni najboljim trenerom, ako se ne varam. Jeste. To je generacija Dejan Savičević, Guza Vujović, Janović, dva brata Brnović. Znate, 20.000 je dolazilo samo, ajde da bude malo prepotentan, ni zbog mene. Prvo, oni će biti sutra napaljeni maksimalno. To je mač sa dve oštrice. Da li je pozitivno ili to može da se ispumpa posle 15-20 minuta. Ja znam da uvek kad su dolazile te ključne utakmice, da je uvek tu neki detalj nedostao, verovatno i zbog mentalne zrelosti, da pruže maksimum. Međutim, ove nove generacije sad imaju iskustvo i zrelost i na internacionalnom planu i mislim da će biti mnogo teško. Tu ima par igrača koji su u staroj Jugoslaviji predstavljali kvalitet. I sad vidite ovi poremećeni odnosi između politički, između naše dve zemlje. Dovode do toga da može utakmica da se pretvori u nešto najgore. Naši igrači mora da budu, kad je atmosfera u pitanju, dostojanstveni, mirni i da ne reaguju na provokacije. Jer gledajte, provokacija će biti još u hodniku, ispred slačionice. Pa ja znam dobro što sam radio. Druga stvar je selekcija. Hajde da pričamo objektivno. Stojković, Ivanović, Matić, što ste rekli, još par njih nisu u ekipi. Pa nije to tek tako lako skloniti 5 najboljih igrača, bez obzira kakvi su. Ajde, malo ćemo kasnije o igračima, da. Ali hoću još da vas pitam ovo za atmosferu. Dakle, bit će tu verovatno neka vrsta posebnog naboja s obzirom na to da je prva utakmica protiv Crne Gore, do sada se nismo sastajali. I to ključno. I to ključno. Gledajte, Tumba, on dobro radio i dugo godine u Srbiji. Ljubiša Tumbaković, selektor Crne Gore, dobro. I on dobro poznaje ovu reprezentaciju. On će sigurno spremiti ekipu. Ja gledam i njegove izjave. Pobedit ćemo Srbiju. Teško je to reći, jer kako je on rekao, treba i ovaj naš Krstajić, koji ne ima mnogo iskustva, njemu je ovo prvi ozbiljni ispit, da kaže idemo da pobedimo. Ma šta bude? Tako da sve zavisi jedna psihološka ravnoteža i jedna i druga su emotivna ekipa, ali kažem,
meni najviše smeta što u mojoj srpskoj reprezentaciji nedostaju ključni igrači. Ali i tamo kažu da nedostaje, tu igraju neke čudne igre, čini mi se, bar evo, laički ovako govoreći, pa su Crnogorci rekli neće igrati Jovetić, pa Vešović nije spreman. Pa su sad se pojavile, sve folirane. Sad su se pojavile potpuno drugačije informacije. Pa to su prepisali od mene još pre 30 godina. Ja uvek kad dođe ključna utakmica, kažem, neće igrati tri najbolje igrače. Oni se prvi pojave na zagrejavanju, da vam kažem. Tako da, mislim... Znači, očekujemo Crnu Goru u punom sastavu, sem Savića koji Stefana Stogodje je povrati. I onda je, znate kako, ima dosta igrača sa prostora Srbije koji su igrali ovde. To je posebno. I u njima će se probuditi inat. Nije me pozvala moja država, nego su me ovi pozvali. Tu će biti dobre stimulacije, pogotovo za Crnogorce. Mislite da će tako biti? Nego šta. I tu će biti pun stadion. Evo, na primjer, ako jedan od tih igrača je Filip Stojković, desni bek, tako je, izvez. Koji je dobar igrač. On je jedan koji će igrati ono što reprezentaciji, našoj reprezentaciji u ovom trenutku fali, to je to. Fali kao nasušano, to je baš to mesto. Rukavina, znamo, već polako završava karijeru. Prosto nemamo tog desnog beka. I sad Stojković treba da se nađe negde oči i oči, na primjer, sa Rodićem, koji igra takođe u Zvezdi. Kako će to uticati prema vašem mišljenju na... Ma nikako. To su klinci koji su profesionalci. Da vam kažem, njihov naboj i njihov motiv je pobeda. Tu je stimulacija fenomenalna. Tu će biti 10.000, 5.000 i to odmah isplata posle utakmice. Premije. Nego šta. 5.000 dinara. U koji dinara? Šali se, imamo uključenje jedno, ajmo da čujemo. Dobro jutro ili dobar dan? Izvolite. Dobar dan. Pored gospođice Tamare, vi ste drugi voditelj kanala naše, koga slobodno mogu reći da obožavam. Hvala vam. Jako lepo vodite emisiju. Gledam i vašu emisiju Srbija Realno, pod obavezno. Čak gledam i reprize, ako sam nešto propustila. Pozdravljam vas i vaše gosta. A za vaše gosta, koji je po meni genijalac, jedno pitanje, ne znam da li može da mi odgovori, verovatno da može. Ma mogu sve. Kako je podneo skidanje sa tog radnog mesta, jer neki ljudi po političkoj liniji ili već nije bitno po kojoj, kada ga skine sa radnog mesta, vi mu dajete neku, čovjek dobije neku snagu da to pobedi, što bi rekli, sportski. Za razliku, recimo, od mene, koja odmah pritrčavam poroku, a moj porok su cigarete, nažalost, i tako dalje. Kako je podneo, jer čovek se ponaša kao da uopšte nije skinut, što je po meni vrlo, vrlo pozitivno. Jel mogu da zamolim samo da se predstavite, ako nije problem? Nikakav problem. Oravčić Gorica sa Karaburma. Bravo, Karaburma. Hvala vam. Svako dobro vam želim. Želim da se proširite, želim da dobijete frekvenciju, da vas ceo Beograd sa okolinom i Srbija gledaju. Kad dočekam taj dan, imam 59 godina, kad dočekam taj dan, znači mogu u crkvu da odem, da se zakunem, kad dočekam taj dan, sutra neka sklopim oči, neće mi biti žao. Zato što je kanal naša jedini kanal gde dolaze većinom dobri ljudi, pametni ljudi, iskreni ljudi, kažu šta misle, pa neka košta što košta. Što bi rekao naš pisac, ja u lice ne mogu da kažem, a iza leđa ću da kažem, pa nek ide glava glava. Takvih mi je dosta. A ovi gosti koji kod vas dolaze, oni zaista kažu ono što misle. Puno vam hvala, puno vas pozdravim i svako dobro vam želim. Hvala, Gorice, takođe i mi vama. Evo, čuli smo pitanje. Pa Gorica je pametna žena.
jedna iskusna Beograđanka koja vidi da ovde sve može da se gradi. I stvarno Beograd izgleda jedna građevina koja će biti za 2, 3, 5 godina jedan od najlepših gradova. Ne u Balkanu, Evropi. A čega se plaši? Da ovakvih iskrenih, emotivnih ljudi će biti sve manje i manje. Znate, došli su neki drugi ljudi, nekog drugog mentaliteta, gde se mnogo laže, gde se ne biraju sredstva da se dođe do određenih funkcija. Jer nigde na svetu ne postoji funkcija gde vi, bez obzira ko ste i šta ste, postoji nešto što vas baca u vrh ili mora da odete, a to je rezultat. Kod nas ne morate da imate nikakav rezultat ako ste u kartelu, ako ste u hordi, ako ste dupelisi, oni kažu ne, on će gi ostane. Oni nemaju ni naglasak. Oni žive po 30 godina u Beogradu. Još uvek južnjačka stvar deluje, ono tursko pusto. Prema tome, draga damo, kako sam podneo? Pa vidite da sam sed. Pa nije mi bilo lako. Je. Znate, trebalo je preživeti, jer oni nisu mi dali. Znate, ovde kad vas oteraju, narednih 10 godina vam ne daju da postojite. Ma on je ovakav, onakav, on je ovo, ono. Daj bre, naučite prvo da pričate, bre. Pa vi zašto su im uvalili realiti? Pa koji bre realiti? Evo ja živih u 15 zemalja, nigde na svetu nema realiti. Oni su poveli sa sobom celu staru Jugoslaviju. To se samo Beč i sad postoji najnovije foliranje. To je plakanje. Vi ste videli kad ne znaju dve rečenice da sklope, one plaču. Jer se napiju ko svinje, da vam kažem. I onda su im neke šoferske ribe koje su došle i ko zna koji krajeva, glavne zvezde, ja sam zvezda, ala bre. Pa ovde ima intelektualaca, ovde ima žene majki, za mene žena koja je majka je najveći kapitalac koje može jedna žena sebi da dozvoli. Ovo govorim zbog toga što ja imam unuka i vidim moja ćerka kako se muči. I ja sam tu da je pomažem. Prema tome, ako imate pored sebe neku mlađu osobu, forsirajte i pričajte da treba da bude žena majka, a ne učesnik realitija. Jaka stvar, realiti. Pa ko se seća sad raznoraznih tipuskinja, ja ih gledam po gradu, nema više love ni za benzin, pa voze neke odrtavele automobile kao što su one potrošene, ko će s njima da bude, da vam kažem. I šta se dešava? Kreiraju javnost. Jer nama je najbitnije da sačuvamo 40% ove dobre, prepametne i korektne omladine koja živi u atmosferi i okruženju dobrih ljudi, siromašnih ljudi, ne ovih kapitalaca i lopova sa Dedinja, šta vam kažem, koji puste, kude ti je dete bre, otišlo na brod, će se provede. Oni još akcenat celjoberski nisu izbacili. Dobro, ajmo da ne idemo dalje u to. Ajmo da se mi vratimo na temu. Ajmo. Imali smo Goricino pitanje, odgovorili smo delimično na to, mada znanje se ceni svuda i sad vi možda niste radili ovde, ali ste imali znanje i to znanje se ceni, ceni preko. Tako. I imali ste tu šansu da odete preko. Međutim, ovde mi u zemlji imamo problem sa ljudima koji, kao što je, na primjer, Gorica, ne koji nemaju znanje, nego koji nemaju mogućnost da idu, tako, da odlaze u inostranstvo, a ostanu ovde bez posla i onda su negde u problemu. I onda trpe nepravdu, znate, i onda boli. Ja ću vam reći, izvinjam se, možda sam malo nametnut. Gledajte, ja sam imao sve vani, i vile, i predsjednike republika, i predsjednika vlada, i prinčeve, i sve. Ali ja ne pripadam, bre, tamo, ja sam jedan, potičem iz porodice siromašne, radničke, sa Liona. Moj Lion je kapitalac životnog iskustva. Mnogi pravi beogradski mangupi su ponikli sa Liona. Nisu na Dedinju bili, da vam kažem. Igralo se fudbal. Mnogi fudbaleri ponikli su na Lionu. Sve se to izgubilo sad.
sad je sve pretvoreno, sve je pretvoreno u neke čudne, vanživotne priče koje našu omladinu dovode do toga, dok su u tim raznoraznim emisijama oni toliko polude. Miljan me je učio, moj prvi učitelj. Najopasnija je stvar kad doživljavaš prvu slavu i prvu veliku lovu. Obično si lud. I misliš da sve možeš, a ne možeš ništa. Posle 2,5 godine te svi zaborave. Ja se čudim kako mene nisu zaboravili. Verovatno što sam uvek radio u zemljama koje su bili na razno raznim elitnim takmičenjima, da li svetska prvenstva, evropska prvenstva, a pogotovo mi je najdraže ovo pre 3,5-4 meseca sa ovom reprezentacijom Art, gde su bili bivši fudbaleri, bivši sadašnji glumci iz ovog Montevidea i jedan čovek, gospodin, koga obožavam, koji je posle saobraćajke došao da bude, koji je u Rusiji najpopularniji, Emir Kusturica i moj veliki prijatelj. I mi smo uzeli 3. mesto na svetu. Ovde, on će da uzme nama bronzanu medalju, a on je naš deo grupe. Nećemo da pišemo. Oni nisu napisali reč, bre, jednu. Sram ih bilo, ovi reality novinačići, što vrzmaju po razno raznim redakcijama i pišu gluposti. Ko pljuje ovu zemlju, za njih je zvezda. Ko voli ovu zemlju, slušajte, ja volim više Srbiju nego išta na svetu. I ja ću vam reći, bez obzira ko je predsednik Srbije, on je predsednik moje najveće države. Ja ga volim. Sutra nek dođe džum bum fum, ja ću da ga poštujem, jer on poštuje moju i bori se za Srbiju. Ovde, ako ste vi neko i nešto, ja odmah vam udaram kontru. Ovde niko ne sme istinu da kaže. Evo mi možemo, mi smemo da kažemo istinu, zato i jesmo televizija istina. Ajmo da vas pitam, što se tiče ove utakmice sa Crnom Gorom. Da. Dakle, spomenuli ste i sami taj... Atmosferu i onda igrače koji su u ovom trenutku na spisku. Dakle, kako komentarišete izbor Krstajića? Nema Kolarova, nema Matića iz raznoraznih razloga. Tošić, Milivojević nisu pozvani. Bane Ivanović nije pozvan i dalje. Stojković nije. Stojković golman nije. Sad selektor kaže da je izgladio odnose, na primjer, sa Lukom Milivojevićem, međutim, nije ga pozvao. Kad su ga pitali na konferenciji za novinare zašto nije pozvan, ako, pošto već nema Nemanja Matića, deficitarno je to mesto zadnjeg veznog, on je odgovorio samo to je tema ispričana i tako dalje. Isto tako nije pozvan Duško Tošić, nema Kolarova, ostali smo sa jednim levim bekom. A to je Rodić i Zvezda. Znate šta? Neću da vređam nikog i neću da kvarim atmosferu. Ja želim mojoj Srbiji da napravi dobar rezultat sutra. Ali, kada dođe do smene trenera, glavnog, pa osnovno je pravilo da saradnici kažu idemo i mi. Ja sam to imao, jer kad su mene smenili, iz ko zna kojih razloga, Pižon i Branko Rašović su rekli idemo i mi. Niko nije ostao. Sad smene vas, vi ste doveli mene. Pa idem i ja napolje. Da samo pojasnimo gledalcima, dakle, Mladen Krstajić je bio pomoćnik Slavoljuba Muslina. Pa upravo to. I bilo je reči o tome ako ide Muslin, ide i Krstajić, međutim Krstajić je ostao na tom mestu. Iz principijelnih razloga. Iz principijelnih razloga. I sad evo, ajmo, da li biste se vi negde kao selektor odrekli starijih igrača pod tim nekim patronatom smena generacije ili kako već? Moj savjet mu je, obzirom, bio je dobar igrač, dobar momak, korektan. Uzmi nekog, ja sam uzeo Vujadina Boškova i stalno išao s nama. Jer meni je njegovo iskustvo pomoglo da on prisustvuje sastancima. Kao savjetnika? Kao prijatelja, savjetnika, nazovite ga kako hoćeš. Ali čovek koji nije želeo da se eksponira, da trči kad se pobedi za izjavu, da je on tu učesnik te pobede. Čovek koji je došao iz jednih sentimentalnih, ljubavnih razloga prema svojoj otačmini, prema fudbalu, koji mu je dao sve.
Pa ljudi moji, pa dajte malo čega se plašite. Ne morate vi Milana Živadinovića da uzmete. Ima tu dosta dobrih. Uzmite ovog malog Milojevića koji je dobar trener. Uzmite... O, pa čekajte, ne da ga Zvezda. Ne da, ne, ne, ma, znate ne bi, kad bi ja pitao ne bi se, Zvezda. Ne bi se baš da se složili samo sad Milojević da ide. Mada ma, eto i... Ma to je za utakmicu. Nek uzme Batu Mirkovića. Aha, mislite kao... kao savjet, aha. Pa savjetnik je tu. A, ja sam mislio na njegovo mesto. Ne, ne diramo te. Kao savjetnik. Ali ideš s nama, opet jači smo kad smo četvorica u grupi. Daj da vidimo, reci ti kako igrači Zvezde. Da li su spremni, da li nisu. Ne mogu ja, ako nemam iskustva, da kontrolišem sve to. Međutim, neće. Toliko su narcisoidni, da vam kažem, egoisti, toliko samo veruju neko svoje saznanje koje neki put može biti pogrešno. Hoću da kažem, bit će jako teška utakmica. 20.000 gledalaca, fanatika, podstaknuti ovim neprijatnim događajima, prepucavanjem vidi kroz štampu, koji žele pobedu, gledajte, i to možda bude mat sa dve ošte da se za Crnogoru. Da se gore. Pa izgoreće posle 20 minuta. Uh-huh. Ali obzirom da nemamo ovih iskusnih igrača. Upravo tako. Može da nam se desi ono najgore. Jer čega se plašim? Ako nam uvale gol prvih pola sata, plašim se da ne bude repriza ovoga Paris Saint-Germaina. Pričat ćemo malo posle, kasnije o Paris Saint-Germainu, ali evo, moram da prosto se zadržim na trenutak. Naravno, želimo pobedu svi Srbiji, naravno, želimo reprezentaciji najbolje, ali kada je u pitanju izbor, sam izbor igrača, koji je parametar? Ako se gleda deficitarno pomesti, postavljeno je pitanje Mladenu Krstajeću i to bilo na konferenciji za novinara, šta ako se povredi Rodić? Ko će igrati leo beka, ali imate rešenje? Imamo. Koje rešenje? Nije odgovorio. Pa zato kažem, više osoba, kad sednu ovako za sto, ako su prijatelji, ako vole svoju otadžbinu, hajde analiziramo. Ako se povredi Dmitrović, koja je alternativa? Taj. Gledajte, sve su to neiskusni golmani. Nisu oni bili u prilici da brane tako ključne i važne utakmice. Ajde vidimo pozadi. Ko nam stoji? Ko s desne? Ko s leve? Ko su dva centralna štopera? Ja mislim da smo tu najosjetljiviji. I da će biti, gledajte, tu u jednoj situaciji jedan prema jedan Crnogorci mogu da nas probiju. Oni će igrati na kontranapad. Ja znam Tumbu. Imali smo 16 utakmica Zvezda Partizan. Oni će probati da se nametnu uz pomoć gledaoca. Odmah imat će podršku, ne znam ko sudi, što je vrlo važno i vrlo znam, bitno. Zatekli ste me, ne znam. Treća stvar, ne znam gdje će večeras prespavati. Da ste mi rekli ime hotela, ja ću odmah da vam kažem kakva će biti atmosfera. Zbog čega? Pa, zbog toga. Tu mogu i lonci i šerpe da lupaju celu noć. Se to dešavalo i u vašem vremenu. Ja sam bio dve godine trener budućnosti. Pa nemoj da me podcenjujete. Aha. Znači, i vi ste se koristili tim nekim... Pa moraš, pa šta, hoću... Pa ja sam se koristio da sam uleteo u teren kad je kontra. Pa me sudija izbaci. Ja volim da moja Srbija pobedi. Ja volim da moj klub pobedi. Ako mi idemo tamo čisto na izlet i mislimo bit će lakše... Pa onda idemo Rumunima posle tri dana da će biti još gora atmosfera. Onda teško nam. Šta se dešava ukoliko kojim slučajem ne daj Bože izgubimo te dve utakmice? Pa teško. Teško. Znate, onda će nastati frka. Onda će ovi koji su u opoziciji da dignu frku, da kažu šta je to bilo, što je igro Pera, nije igro Mika, šta se to radi... Za sada je sve mirno i dobro i svi ćute dok se ne završi utakmica. Međutim, kad se završi utakmica, onda će biti period analize, period propusta i sve zavisi kako su ljudi blagonakloni. Ako vole da Krstajić pobedi, oni će da pišu hvalospeve. Najjači smo u regionu. Pa se sećate, Zvezda igra nerešeno sa ovim u Beogradu
Sa Napolijem. Napolijem je. Pa to su najbolji smo u regionu. Pa to svemir nije video. Pa to je najjača stvar ovi realiti novinačići. E, kad smo dobili 6 komada, svi izdušili. Pa ti piši i daj podršku kad smo 6 komada dobili. I recite, mi smo zvezdaši. Ja sam ostao zvezdaš. I da su primili 120 komada. Tako je. Moje srce kuca za zvezdu. Šta znači to? Kad pobedi, ja sam veliki zvezdaš. Kad izgubi, nema. Prema tome, dajmo podršku ovim momcima. Fudbalski savez je izabrao Krstajića. Jako smatram da je nepravedno smenjen. Još dan danas nemamo obrazloženje. Nemamo obrazloženje zašto je smenjen. Kao što nemaju ni za Milana Živadinovića. Obezbedio Aholadius. Što ste ga smenili? Što ima veliku glavu? Ili što priča? Kao što nemamo ni eto, objašnjenje zašto je oduzeta traka Banetu Ivanoviću. Pa jasno. Negde, znači... Pa jasno. Pa to su te seljačke podmukle igre, gledajte, nekvalifikovanih, needukovanih ljudi, koje, nažalost, u ovim modernim vremenima dobijaju visoke funkcije, a da nemaju nikakvih kvaliteta za to. Da. Ajde mi kažete šta nas čeka u Rumuniji, pa ćemo preći malo na Zvezdu, odnosno na Ligu šampiona. Da li su te dve utakmice negde biti ili ne biti za Mladena Krstajića? Pa ne za Mladena, za Krstajića, za Srbe, za nas Srbe. Dobro, za reprezentaciju to je de facto činjenica da ćemo biti u jako teškoj situaciji ukoliko se... Izgubimo oba dve. Ukoliko se dese ti negativni rezultati, ali konkretno što se tiče selektora, da li je to kraj ili nije? Pa prema vašem mišljenju negdje. Ja ću vam reći, oni neće promeniti Krstajića da izgubi sve utakmice. A zašto? Zato što nema kod da ga zameni? Pa ne, on im jednostavno odgovara. On je dobar momak, čuti. Poslušan, hoće da kažete. Pa ne, ja bih rekao, ne poslušan, on je lojalan. Aha. Ja sam drugačija budala. Ja to oteram u pizdu, u materinu i mrš napolje da vas ne vidim. Pa me menjajte. I kad im tako zapretite, onda oni cviku. Oni vas mene. Pa ne. Ma, oni pitaju, jeli, a ko stoji iza tebe? Aha, to je prvo pitanje. To je prvo pitanje ovih seljobera, da vam kažem. Ko stoji? Pa šta mislite ovo sad što mi pričamo? Da oni smeju da kažu. Oni pitaju, ma neko stoji iza njega. De, ovako. To je neprijatno. Prema tome, šta je bitno? Nemoj da posmatramo ni Krstajića, ni Baneta, ni Stojkovića, koje poštojemo. Poštojimo reprezentaciju Srbije. Gospodo fudbaleri. I navijamo za reprezentaciju. Imate svojih 10 minuta. 5 minuta u Crnoj Gori i 5 minuta u Rumuniji. Ako hoćete da vas narod poštoje i da živite, ne smete da izgubite, morate minimum 3 boda. Ako izgubite oba dve, doviđenja, idite u svoje enklave tamo, zabavljajte se po tim raznoraznim prvenstvima o kojima nam pričate bajke. Nemojte meni da pričate, ja sam u 15 zemalja radio. Nigde vi ne pripadate ni fizički, ni mentalno, ni materijalno. Jednostavno tu su da vas iskoriste, platili su vas. Ko vam je drpio lovu od transfera, ja ne znam, ali pretpostavljam. Ali šta je najvažnije? Borite se, poginite za ovu Srbiju, pogotovo na prvoj utakmici. Ne smete da izgubite. Gospodo Krstajiću, ti si vrhovni komandant sa svojim trenerima i ti moraš svoju vojsku da tako motivišeš, tako pripremiš. Nema tu. Krvavi izlazimo, svi krvavi s terena. Ali nećemo izgubiti. Tumba vam je otvoreno rekao, prvi put vidim da je rekao, pobedit ćemo Srbiju. Ja sve nekako, u nekom sam prošlom vremenu, pa kažem, čekaj bre, kako Tumba, pobedit ćemo Srbiju, a on Srbin. On dečko radi profesionalno svoj posao, baš ga briga. I hvala Bogu da hoće ja pobedi. Krstajiću, uzvrati mu, usred Titograda. Došli smo da vas pobedimo sa 3 razlike. Da malo i njima zadrgte noge. Ako čutite, znate kako? Svako se na slabom iživljava. A ja ne bih voleo nad mojom Srbijom da se to radi. E sad, što se tiče te psihološke pripreme koje su spomenuli, koliko je ona
Koliko je ona bitna u ovakvim... I ko psihološki treba da pripremi igrača? Znači, da li je to posao, zadatak selektora ili ste vi za onu varijantu da se angažuju psiholozi? Ma koji psiholozi, foliranti? Pa kako on može, on radi u bolnici tamo sa onim koji hrano izgubili nogu, ruku, onaj se razveo, onaj se nije razveo. Ja sam taj. Znate kako? Ja ću vam reći, pred utakmicu, evo recimo sa Ircima, ja sam ih odveo gore prema Avali. Ima spomenik. I šetali smo tu, ja sam rekao, za vreme Drugog svetskog rata ovde izginulo more naših hrabrih momaka. Pogledajte ovaj spomenik i nek vam on bude putokaz šta trebate danas da uradite da pobedite Irce. Znači, uvek moraš da izmisliš neku foru koja će direktno, ako ti spavaš, ako ti ne smeš da priđeš, prvo porazgovaraš s kapitenom. Ne trebaš ti da razgovaraš ko će da igra. To je tvoja procena. To razgovaraj sa svojim saradnicima. Ali pravu motivaciju, bit će tu zvižduka, bit će tu provokacija. Pokušaj da im to sve prezentira šta ih čeka i šta će biti. Zato kažem, vrlo je bitno da u ovakvim kvalifikacijama, pa nisu ludi Brazilci i bilo ko, što vode 4-5 saradnika iskusnih bivših selektora. Ne kažem ja, uzmite Živu. Ma nemoj Živu, bre, Živa je odsvirao svoje. Ali imate Pižona, imate još More, ti koji su bili na tim mestima. Pa oni će, ako mislite da će biti korektni, pozovite ih. Ako mislite da će vas bušiti i da će praviti grupe, nemoj da ih vodite. Hvala Bogu. Evo imamo jedno uključenje još, pa ćemo nastaviti razgovor. Dobar dan ili dobro jutro, izvolite. Da li se čujemo? Evo još jednom poziv za vas. Izvolite. Dobar dan. Ipak smo ostali bez sagovornika. Pa dobro. Ajmo da prokomentarišemo. Dakle, rekli smo sve što se reprezentacije, ja se nadam, tiče, izuzev, eto, ko sudi sutra, pokušao sam da pronađem dok ste govorili, ali nisam uspeo. Pronaćemo. Interesuje me, spomenuli smo tokom razgovora i Crvenu zvezdu. Dakle, kako ocenjujete učešće, odnosno do sadašnja dva meča crveno-belih u Ligi šampiona? Šta su nam pokazali utakmice sa Napolijem i PSG? Pa gledajte, igrači su posle utakmice rekli jednu pravu stvar. Presudnu ulogu, gledajte, u taktici jednoj, kad vi raspoređujete igrača gde će ići, kakve su preformacije, ja sednem tu, vi sednete ovde, ali popunjem prostor. Ali vrlo bitna stvar su prekidi. Ja sam vidio kod prekida koje je izveo ovaj mali Neymar, da je naš golman bio skroz gore. U onom suprotnom, pa rekao, Bože moj. On misli, to je radnik iz Surdulice, pa će udariti lopta u zid. Pa to su svetski naučnici kako se šutiraju slobodni udarci. Prema tome, moralo je da se prouči i tu smatram, jako mislim da je najbolji trener, ovaj mali Milojević zajedno sa Baticom Mirković, vodite računa, bre, deco, o tim prekidima. Vodite računa da uvek golman ne može da stoji kod prekida na gol liniji. Pogotovo je to bilo, evo sad za trenutak samo da vas prekinem, složit ćete sa mnom ili me demantujte, pogotovo je to bilo očigledno prilikom drugog gola Neymara, koji je bio sa 20 kusur metara i to malo iskosao, nije mogao u taj ćošak da šutira gde je Borjan stajao. Pa iz Požarevca se videlo gde će šutira. Da, da, tako da to... Ali to je neiskustvo i to je kad nemate adekvatni prilaz. Gledajte, vi u analizi pred utakmicu morate svaki detalj da razotkrijete. Druga stvar, morate dan pred utakmicu da uzmete dva igrača. I šta je tu najbitnije? Ja sam tako vežbom golmane. Ovde stoji igrač, ovde je lopta. E sad, ako šutira desnom nogom, govorimo o penalu, lopta ide u ovaj 90%. Teško će on odavde jednog od vrhunskih majstora. Ako šutira
levom nogom. Ovde je zid. Evo, ovo je zid. Ide preko zida ovde. Teško ćete ovde. Šta je najbitnije? Pa ako si ti golman, pa nemoj da stojiš na liniji, budi jedan metar, ali ne skroz ovde. Ja ću da pomerim ovo da, da mogu gledati. Nemoj da budeš skroz ovde, nego budi tu između prve i druge stative. Onda je samo jedan metar bio bliže ovoj da je dobio go. Da. On je živ u uhvat. Mogao bi da stigne, da. Ali to se uči, to se priča igračima. E sad, ajmo da prokomentarišemo malo taj poraz u Parizu. Na prvi pogled on jeste katastrofalan, ali Paris Saint-Germain jeste Paris Saint-Germain. Četiri komada, narodski rečeno, dobila je Barcelona. Sad je 5 golova dobio Lyon. U proseku 4-5 golova im je neki prosek u njihovoj ligi. Tako da sve u svemu nije toliko katastrofalno, mada je moglo da bude još gore, ali nije Zvezda, prosto nismo ni navikli da Zvezda prima 6 golova, ni od koga. Znate kako? Ranije se igralo, to je bila škola, sećam se, Tomislava Ivića. Pa je prihvatio Miljan Miljanić, pa svi naši treneri. To je nemačka škola, čovek čoveka. Ako si ti procenio da je Neymar njihov najbolji igrač, ovo je Neymar, Pero, ti si zadužen za Neymar. Samo isključivo za njega. Ide u WC, idi ti, šta, zajedno u WC. Ide da se švaleriše sa starletama za vreme utakmice. Ideš zajedno s njim, ne bi pipnuo loptu. Jer igrača kad hoćete da iznervirate, samo mu gurnite čovek čoveka. Oni su pustili Neymara da se igra s njima. Jeste. Neymar, kad gledajte, kad ja stojim ovako, a vi ste tu iza mene, ja ne vidim ništa, moram da sam vrhunski majstor, da se okrenim, da krenem na vas. Vi umeđu vremno iskočite ispred mene i uzmete mi loptu. Ali ako vi mene jurite, pa još na 40 metara od gola, me dignete dva puta u vazduh, ja ću... Jer on je pun love, da vam kažem. I oni ne trpe. Pa ja znam, toliko dugo sam trener, kad staviš igrača, tako, vrhunskom igraču, mentalno, psihološki ne može da istrpi taj duel. Bilo je to očigledno negde pred kraj utakmice, pre nego što će biti smenjen, izmenjen. Neymar, pre nego što je dao gol iz slobodnog udaraca, neki start Stojkovića, čini mi se, je bio. I on ga je pogledao onako kao, pa čekaj, kao što mislim, nije, očigledno takvih duela tokom utakmice nije bilo. Nije naviko. Nije postao jedan Ilija Najdoski u samom startu utakmice da stavi do znanja. Pa što ima ih tone u Zvezdinom timu kome si mogu da kažeš, evo, za mene ovaj mali Stojković jako inteligentan igrač. Nekog moraš da žrtvuješ. Uđi bre dva put u njega, jer gledaj, kad je start s loptom, pa ga digneš, nema crveni kartu. Da, da. To je žuti. I to uradi dva put, prema tome, izvini se, još sudi reći, excuse me, sir, believe me, I'm sorry. Folirancija, pričaš priču, on je gotov, to je Brazilac, pun love, on ne zna šta će sa lovom. O njega ćeš da fino motivišeš ako ga pustiš, da on pokaže svoje, on je duplo vredniji i kvalitetniji i više iskustva. Pa gledaj, on zbog toga, zbog tih obaveznih igara koje je imao kad igra za Barcelonu, nigde ga nije bilo. Da. Jer nisu frajeri u Španiji. Trener je iskusni, kaže, ma samo stani pored nje. Evo vidjet ćemo Ronaldo. Kako će biti? Verovatno će mu biti mnogo lakše. On je tamo trpeo batine i sve to. Koji su svetski igrači. Mi nemamo sveg. Mi samo timski možemo da dođemo do velikih rezultata. Šta znači timski? Imamo 15 igrača, svi smo u igri da igramo. Da. I to je ono što je bitno. E sad, prošlo je Napoli, prošlo je Paris Saint-Germain, prošlo je to sve kako je prošlo. Rekli ste posle Napolija jedna emocija, posle Paris Saint-Germaina druga, sledi i Liverpool, Anfield, čuveni. Pa nema šta, gledajte, vi kažete jedna emocija druga. Pa nema šta, nije ovo vreme plakanja. Taj film smo odgledali posle utakmice sa Francuzima. Sad se pripremamo za jedno novo dokazivanje. Gledajte, nije ni Liverpool bauk. Nemoj sad idemo tamo, gotovo, primit ćemo 3 komada.
Obavezno kad idemo sa nekim samopouzdanjem, sa nekom motivacijom, da možemo da ispravimo grešku. Crvena zvezda zna i da dobro da odigra. Treba ovoga Boačija malo, ja sam rekao, ja sam njim doveo, bio, ako se sećate, Abu Bakara. To je bio moj igrač u Gani. I ja sam rekao, u stvari u Kini, sam rekao, sve radnje radite samo prepodne na trening, popodne i nemoj da mu dozvolite plavušu da upozna. Ako upozna plavušu, ma nema tog fudbala više, ništa, gotovo. I to su znali mangupi. I u Zvezdi je upoznao Plavuša, ali posle nije. Ma jeste, posle igru za OFK Beograd, pa igru... Posle igru u Vojvodini igru je dobro. Pa u Vojvodini tamo nema, tamo su sve ofarbane u crveno. To je to. Tako da vam kažem, morate da poznajete psihologiju igrača. Gde može da se olabavi, gde može da se maksimalno motiviše. Prema tome i Boači, dobio si neku kintu, ćuti, ostavi tamo kad se vratiš u svoju zemlju, kupit ćeš kuću, ako treba idemo da ti pomognemo, ali pripremi se, ovo je utakmica za 5 miliona dolara. Da odigraš u Engleskoj pravu utakmicu. Znate šta, vrlo je važno pred utakmicu individualno razgovarati sa svakim igračem. Ako vi držite grupni razgovor, ono što mene motiviše, možda vas ne motiviše. Pa onda moja koncentracija je ravna nuli. Jeste vi vodili te takve pojedinačne razgovore? Svaka. Čak i sa rezervnim igračima. I kako izgleda taj razgovor sa jednom fudbalskom zvezdom, ajde, kao što je bio Stojković, kao što je bio Savićević, kao što su bili Mijatović? Pa nema u fudbalu fudbalske zvezde, znate. Ima samo kvalitet. Gledajte, kad razgovarate, šta ja da razgovaram, ja sa Savićevićem razgovarao ko sa svojim detetom. Zašto? Sam ga ja izmislio. S Piksijem sam mu rekao, slušaj, ti sećaš kad si došao iz Niša? Mislimo ga će. Ko ti je prvi dao za džabe auto? Sam rekao, kad budeš imao lovu, vrati mi. Hoću da te vidim da pogineš. Pa je došla utakmica protiv Iraca. Kad je došao, ja mnogo cenim Piksija kao igrač. Kad je on putao 18 sati da bi došao pred utakmicu sa Irskom, najgori je bio prvo poluvreme. Ja ga menjam. I on me gleda, rekao, šta me gledaš? Šta me gledaš? Pa silaze dole na drugo poluvreme, a Siniša kaže Mijatu, pa ovaj živa ima muda, menja Piksija. To je bilo nezamislivo. Pa zašto priđeš mu ljudski, prijateljski, očinski? Sine, ne igraš dobro, bolje da te ja promenim, nego menjaš i mene i tebe zajedno posle utakmice. Eto, dobrog saveta za sadašnje i sve buduće. Ako imaju jajca. E, to je bitno. Gospodine Ževdinoviću, hvala vam što ste bili u televiziji Naša. Mi u nastavku gledamo i slušamo vesti, pa se vraćamo u studiju. Hvala.